to nije ovaj povod. Danas se na naslovnim stranama pojedinih medija pojavljuje 24. decembar kao datum vanrednih parlamentarnih izbora. Juče je predsednica parlamenta u raspravi rekla da opozicija traži izbore i da će ih dobiti. Da li vi tražite vanredne parlamentarne izbore? Da vam kažem, trenutno u parlamentu imate veći stepen igrokaza nego što je to inače slučaj, ali igrokaz imamo stalno. Ja sam očajna što je naš parlament potpuno obesmišljen, tu sam 1,5 godina, vi pratite ta zasedanja, vidite da se stalno prave neke predstave koje nemaju veze sa stvarnošću. Vi imate predsednicu Narodne skupštine, koja je po Poslovniku obavezna da se stara o sprovođenju Poslovnika. Da li znate ko je imao najveći broj javljanja u septembru mesecu da se žali na povredu Poslovnika? Predsednica Narodne skupštine Maja Gojković, od 250 poslanika. Znači, predsednica Narodne skupštine ne radi svoj posao kako treba. Šta više, ona namerno pravi destrukciju i pravi neku atmosferu koja verovatno ide na ruku nekim zakulisnim razgovorima i događajima, da se stvori neka atmosfera koja nema veze sa realnošću. Trenutno se to prevodi u evo, opozicija traži vanredne parlamentarne izbore. To vam je signal da verovatno vladajuća većina planira parlamentarne izbore i sad to treba nekako da opravda pred biračima, jer mi izbore bezmalo imamo na svaki godinu dana, godinu i po dana, svi izbori koštaju, treba opravdati te velike troškove pred biračima. I nedopustivo je da osoba koja je odgovorna za rad parlamenta svoju nesposobnost da organizuje političku debatu i demokratsku debatu u parlamentu stalno prebacuje na nekog drugog. Njena je odgovornost da organizuje demokratsku parlamentarnu debatu u parlamentu. Ako nije u stanju to da uradi, kao što nije u stanju to da uradi, ona treba da podnese ostavku, da se skloni, da to radi neko drugi umesto nje. Ne može niko drugi biti kriv. Znate kako kažu, riba smrdi od glave. Onaj koji je na čelu neke institucije, on je najodgovorniji za način na koji se to radi. Opozicija je obespravljena u ovom parlamentu. Od 3. juna prošle godine nama se uskraćuje reč na koju imamo pravo, nama se isključuje mikrofon dok predsednica parlamenta laže u svoj, da je neko vređa, da je neko... Mislim, to su sve laži koje ne dopiru i koje građani ne mogu da čuju u direktnom prenosu, jer ona nama isključi mikrofon. Tako da, u tom smislu, odgovor na vaše pitanje, igrokaz je u pitanju, sad je samo pitanje motivacije. Lično smatram da već negde u pozadini vladajuća većina iz nekih svojih razloga priželjkuje te parlamentarne izbore, pre svega verovatno zato što predsednik Republike Srbije želi da se vrati na mesto premijera, jer je obavio zadatak koji je kao predsednik Republike imao, a to je da legitimiše koaliciju sa Ramušem Haradinajem i da pokrene celu proceduru promene Ustava. Da je Tomislav Nikolić dobio 2. mandat, to ne bi bilo moguće. I sad kad je već to obavio, sad bi da se vrati da bude ponovo predsednik Vlade. Jel vi priželjkujete vanredne izbore? Mi smo za izbore uvek spremni. Da li ih priželjkujete? Pa mislim, da li priželjkujemo? Spremni smo za njih, smatramo da imati izbore na svakih godinu dana je neracionalno, neodgovorno prema biračima, jer to košta, i smatramo da to što Maja Gojković ne ume da vodi parlament treba da se reši tako što će ona da podnese ostavku i da dođe neko ko zna da vodi taj parlament, ako se to već navodi kao razlog. Ili da se s druge strane otvoreno prizna razlog, da građani Srbije znaju šta je pravi razlog zbog koga idemo ponovo na parlamentarne izbore koji koštaju. A mi smo za izbore uvek spremni, mi gradimo organizaciju na terenu, imamo najjaču organizaciju na terenu od svih opozicionih partija, imamo preko 80 lokalnih odbora, preko 60 kancelarija,
čak bilo parlamentarnih, ne bilo, mi već uveliko radimo u kampanji za beogradske izbore. Ako parlamentarnih i bude, oni će ih objediniti verovatno sa beogradskim, tako da je nama svejedno u principu, jer svejedno smo u kampanji za beogradske izbore.